vidjet ćete na kraju kako će da ispadne. Tu je Zvezdanić, ćao! Ja on je ovo ne brkove da ucrtaš, ja... Vid brkove. No šta mi crta to? Brkove, ja rog, sad si jednorog. Jednorog? Sad gruniš šljakice ko meni? Da, želim šljakice. Sad je 12 i po godinica. Pa skoro, malo više. 13. 15. Dakle, tebi pet, nema. Sad gruniš, zatvori oko. Au, što je lepo. Ko će da da go? Ajde neki, šta ti misliš? Naučila sam te igrače, znaš, ajde neki. Čupa, joj! Pa neće čupa jer on nije više u Zvezdi. Ok, vidimo se posle. Šta kažeš? Ja ću da se derim na poslu Zvezdi. Jesu vam nedostajale utakmice na Marakani? Da. Hoćete da navijate? Koju pesmu ćete pelati? Pune tribine! Bravo, da vas čujem kako navijate, evo može? Bravo! U koga si zaljubio? U nikog. U Zvezdu? Da. Dobro. Je li jedva čekate da počne utakmica? Da! Vidim koliko ste svi srećni, nedostajale su vam utakmice, jel? A recite mi, ko će da pobedi? Ko će dati go? Kari Ivanić Kataj. Uuu, odlično. Kari Ivanić. Kari Ivanić. Bravo, dobro. A vi, drugari? Ti nećeš dati go? Da vidim šta je to. Ja ko će da dati go? Vraćam kad zaigram za Zvezdu. Ja sam tek sad to videla, preslo. Tebi je Kanga omiljeni, jel? Bravo. Šta čekamo Kanga? Utakmicu! Jedva čekali ovu atmosferu. Ovo je prijateljska utakmica, molim te snimi tribine. Prijateljska utakmica, ovoliko ljudi, ovolika podrška. Ja imam trenutno trenutno kada ja igram, tako da idemo sve da ispratimo, naravno, da navijamo za Zvezdu, da se nadamo pobjedi, kao i uvek, da se družimo sa decom, da pratimo golove. Tako da budite uz nas, sve vam snimamo. Ćao!
sada? Možda ja, ja. Da vas čujem kako navijate, može li? Može. Bravo. Ko je najglasniji od vas bio kad smo dali gol? Ja. Ti, a ko najviše voli Zvezdu? Ja. Ja mislim da su ova dva gola bila zato što ste vi glasno navijali, jel' tako? Da. Hoćete nastaviti tako? Pa smo nakon toga krenuli na zapad, napravila sam jedan korak da pričam s decom, mi smo dali jedan gol i svi su počeli da skaču, ja ništa, završila sa radovanje i napravili smo, ja sam napravila drugi korak, dali smo drugi gol. Onda sam, posle minut mi smo dali i treći gol. Ljudi, znači ovo je stvarno bilo nevjerovatno, ja ne znam. Morala sam pokolno 5 minuta da ne snimam ništa, da dođem sebi šta se dešava i kakva je atmosfera. Da vidimo. Za pola sata. Možda tačnije je ti ćeš da kažeš, ajde. Možda je slučajnost, ne znam sad. Prvi put se desilo da nismo stavljali loptu na postolje i ja sam se prekrstio i poljubio loptu i dao sudi preutakmicu. Znači do njega, njemu se zahvaliti. Možda i do toga, ali mislim da treba više oni momci tamo da budu da. Ponosni na sve. Naravno, mislim da svi treba da budemo ponosni. Početku još da vam pokažem šta sam nacrtala.
zaboravila sam naravno, pa svega što se desilo, moje lice je bilo najmanje bitno. Počelo je drugo poluvrijeme, gledamo i pratimo šta će se desiti do kraja. Svi momci koji imaju svetlo budućnost i ja im želim zaista puno sreće u Ligi šampiona. Biću najverniji navijač i nadam se jednog dana povratiti. Doći ćeš, nadam se da gledaš neku utakmicu, ako ti dozvoli vrijeme, naravno. Ako budemo u situaciji, naravno, kao i uvijek. Važi, hvala ti.